Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV. Evo, stigao mi na test i Xiaomi 14T. Ajmo da uradimo kratki unboxing ili otpakivanje. Da vidimo šta ima u ovoj kutiji, mada već znamo da nema ništa. Da nema punjač, nažalost. Ali dobro, da damo neki utisak o ovom telefonu. Čisto ako niste gledali na nekom drugom kanalu, da vam pokažem šta dolazi u ovoj kutiji. Evo, ako se sviđa ova fancy šoljica, uskoro giveaway na kanalu, a možete i da kupite, tako pomožete rad moga kanala. Ajmo da vidimo šta ima u ovoj kutiji, šta piše ovde. Xiaomi 14T Titan Grey 12256. Narednih par dana dušu vadim ovom telefonu kao i svim drugim telefonima. Moram malo da se odmorim od ove jabuke koju sam skoro snimao. 4 dana sam intenzivno koristio. Verujte mi da sam se uželao jednog dobrog Xiaomija. Wow, što mi se sviđa boja na prvu. Pogledajte. Srebrna, silver. Pogledajte kako je to lepo upakovano. Ajmo da izvadimo telefon iz ovih gaća. Mogu da kažem da mi se baš sviđa. Smučili su mi se oni crni, otužni telefoni, zato mi se ovaj iPhone i svidao što je plav. Ovaj mi se baš sviđa. Hladno je. Mislim da je staklo. Ovo je plastika, nažalost. Ali dobro. Ajmo da upalimo, da vidimo ima li života u ovom telefonu. Evo ga, pali se. Odlično, hvala Bogu, ima fabričku foliju. Ajmo da vidimo šta ima u ovoj ovdje kutici. Nažalost, sigurno nije punjač. Mada je to najveća šteta po meni. USB Type C nije s obe strane, ali dobro, to je Xiaomijeva tehnologija punjenja. Pošto nemam punjač, nažalost, neću ni imati s čim da punim ovog Xiaomija. A da kupujem punjač, ne pada mi na pamet za recenziju. Nažalost, ima samo ovu ružnu maskicu, ali dobro, bolje što nego ništa. Pogledajte kako lep telefon i sad treba stavimo ovu ružnu masku. Nemam pojma, bolje da je providna. Pa da kupim 5-6 pa da menjam. Ajmo da ispreskačemo da vidimo sa kakvim softverom dolazi. Evo, ispreskako sam sve živo, namestio geste, pa sad mogu da koristim. Evo, pogledajte, došao je sa HyperOS-om 1.0.2, ima odmah update. Ajde vidimo šta će da nam ponudi. Znači, 1.0.6.0, 749 MB, to ćemo sve da odradimo. Da podesimo telefon, da ubacimo naloge, ima eSIM, to sam vidio, tako da za to će mi trebati vremena. Sada ćemo da ažuriramo ovaj software pre ubacivanja naloga. Ljudi, vi napišite dole u komentarima šta bi voljeli da vam pokažem na ovom telefonu, što niste već vidjeli na nekim drugim kanalima. Meni se ovako, pravo da vam kažem, na prvu sviđa ovaj telefon. Iako me podsjeća jako na onaj Poco F6 Pro koji sam imao relativno skoro, ali nije baš isti. Ravna su mu leđa, nisu zaobljena, ravan je ovaj frame, ravan je ekran, to mi se sviđa. Pogledajte kako su mali bezeli, nije ni velika rupčaga. Ove selfie kamere, mogu da vam kažem ovako, u ruci baš mi se sviđa. Žali Bože što ću morati da ga nosim u ovoj silikonskoj maskici. Nekako mi više odgovara ovako, baš je lep. Nikad nisam imao telefon sa ovakvom bojom. Možda neki stari Realme 8 davnih godina je imao ovakvu boju, sećam se. Ali, evo pogledajte, Leica, kamerice, baš se radujem ovom telefonu. Pogledajte kako je rebrasto ovo zapaljenje i gašenje. Pogledajte kako izgleda odozgo, ima infracrveni senzor. Sa leve strane nema ništa, hvala Bogu, i ne treba da ima ništa. To uopšte nije zgodno, treba sve da po meni da stoji sa desne strane, jedino levorukima bi možda odgovaralo sa leve strane. Evo dole fiokice za SIM. Tako da ljudi, da ne dužim više, narednih par dana dušu vadim ovom telefonu, kao i svakom drugom telefonu. Vidimo se u realnoj recenziji ovog telefona, u live-u ili u nekom vlogu. Puno pozdrava od Sarpija.